Dobar dan i dobrodošli na još jedan CEPTER webinar. Odmah moram da vas pitam da li znate bez čega ni jedan čovek ne može da preživi? Bez vazduha, vode i nečeg što uglavnom podrazumevamo i najčešće nismo ni svesni koliko je važno za naše zdravlje. A to je upravo svetlost. Ali ne bilo koja svetlost. Potrebno je biti izložen zdravoj svetlosti koja nas održava i leči. I da bismo bili i ostali zdravi svakom od nas, ali svakom. Dakle, deci, mladima, starijima, aktivnim, neaktivnim, bolesnim, zdravim, apsolutno svakom bez izuzetka potrebna je dnevna doza zdrave svetlosti. I ja kao oftalmolog često se srećem sa pitanjem da li treba da nosim zaštitne naočare. I to pitanje uglavnom postavljaju osobe koje provode dosta vremena za računarom. Ostali, recimo, koji takođe provode najveći deo vremena u kancelarijama, izloženi LED i neonskom svetlu, pa na kraju krajeva i u kućama, a svi negde spadamo u tu kategoriju, nekako smatraju da njima zaštita ne treba. Greška. A sada ću i da vam objasnim zašto. Prirodna svetlost sadrži UVA i UVB zrake. Svetlost iz elektronskih uređaja, ali i ovaj LED i neonska svetlost, jeste plava svetlost. I ultraljubičasta i plava svetlost su štetne. One oštećuju skoro sve strukture oka, dakle, oštećuju rožnjaču, oštećuju očno sočivo, ubrzavaju nastanak katarakte i oštećuju žutu mrlju i doprinose nastanku senilne degeneracije. Međutim, nažalost, tu nije kraj. Ciklus budno spavanje, motivacija, raspoloženje, ali i mnogi drugi biohemijski procesi u mozgu su direktno uslovljeni svetlošću. Ako je svetlost štetna, remeti se ravnoteža u mozgu i zato sva štetna i ultraljubičasta i plava svetlost svakako da treba da se eliminiše. Međutim, da bi se ravnoteža svih ovih procesa u mozgu ponovo uspostavila, nije dovoljna samo eliminacija. Potrebno je svu tu štetnu svetlost transformisati u ono što mi zovemo zdravom svetlošću, a to je hipersvetlost. Hipersvetlost ponovo sve procese u mozgu vraća u ravnotežu, popravlja san, motiviše, smanjuje stres, popravlja raspoloženje i isto toliko važno, utiče i smanjuje na depresiju. To je jedina svetlost koja leči. I sada hoću da zastanemo na trenutak. Kakav je vazduh koji nas okružuje? Ekstremno zagađen. Kakva je voda koja nas okružuje? Zagađena. Kakvo je onda svetlo koje nas okružuje? Nažalost, takođe ekstremno zagađeno, iako mi često toga nismo svesni. To zagađeno svetlo čini da se osjećamo nervozno, bezvoljno, umorno. Glavobolja, nesanica, anksioznost i depresija su direktne posledice takve svetlosti. S druge strane, pandemija, neizvesnost, izolacija, odsustvo kontakata učinili su da se sa depresijom borimo više nego ikad. I logično postavljamo pitanje kako da se izborimo i kako da osiguramo onu našu dnevnu dozu zdrave hipersvetlosti. Svetlosti koja nas vraća u balans i svetlosti koja čuva naše zdravlje. Svetlosti koja nas u stvari leči. Pa, zahvaljujući kompaniji CEPTER i zaista jedinstvenim, inovativnim i patentiranim Hyperlight naočarima, zdrava svetlost je ispred nas. I sve što treba da uradimo je samo da stavimo naočare i dozvolimo joj da dođe do našeg oka i mozga i donese nam preko potrebno i fizičko i mentalno zdravlje. Zašto su ove naočare jedinstvene? Objasniću vam. Zato što, zahvaljujući svojstvima fulerena i formuli molekula koji je ugrađen u sočivo ovih naočara, a koji je u stvari aktivan, svaka ćelija koja stupi u interakciju sa hipersvetlošću se vraća u ravnotežu. Fuleren upravo dovodi do onog što je nama neophodno. On svu štetnu svetlost transformiše u hipersvetlost. Ne zaboravite da je samo hipersvetlost zdrava svetlost. I ono što je najvažnije, efekte osetite posle 2 minuta. Sada hoću da oslušnemo svet i vreme u kom se nalazimo. Pandemija koronavirusa, koju nažalost ne naziremo kraj, socijalna izolacija, neizvesnost, nemir, nesanica i depresija.
Svedoci smo da se sve češće suočavamo sa depresijom, a sve to zajedno čini da se nalazimo pod hroničnim stresom. On dodatno pojačava sve ove tegobe, smanjuje naš imunitet i uvodi nas u jedan začarani krug bolesti iz koga postoji samo jedan zdravi izlaz, a to su hyperlight naočare. Sve što treba da uradite jeste da dozvolite vašem telu da primi tu dnevnu dozu neophodne i jedine zdrave svetlosti, hipersvetlosti koja održava zdrav status i koja leči. I ne postoji drugi način da to uradite, osim da vašim očima podarite jedinstvene hyperlight zdrave naočare. Kada obezbedite sebi dnevnu dozu te zdrave svetlosti, ja vas molim da ne budete sebični. Došlo je nekako vreme kada svi treba da mislimo jedni na druge i da sve ono dobro što čujemo podelimo sa onima do čijeg zdravlja nam je stalo. Tako darujemo zdravlje i nama, ali i svima oko nas. Sve što treba da uradite je samo da vašem telu, ali i vašem mozgu podarite onu dnevnu dozu zdrave hipersvetlosti. I ja to zaista radim svaki dan.